Just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. Dakle, dobroveče svima, ili dobar dan, kako god, još uvek se navikavamo na letnje računanje vremena. Samo jedna provera pre nego što krenemo, zamolio bih nekoga da napiše da li se dobro vidimo i da li se dobro čujemo. Dakle, da li vidite sliku, da li čujete zvuk? Da, sve je u redu, hvala svima.
Dakle, evo zvanično, dobrodošli na još jedno druženje u okviru projekta online Zanimljiva astronomija u organizaciji Astronomskog društva Eureka. Ja sam Miloš Tanković, predsjednik udruženja. Inače, projekat je podržan od strane Centra za promociju nauke. Sa nama večeras, na radost velikog broja mladih ljudi i ljubitelja svemira, dr. Tijana Prodanović, inače ona je univerzitetski profesor, popularizator nauke, još mnogo, mnogo toga. Tijana, dobroveče i hvala ti što si izdvojila vremena da budeš sa nama. Dobroveče, bolje vas našla, drago mi da su ovde. Evo, dao bih ti ukratko, ako nije problem, da u par rečenica ljudima koji možda ne znaju predstaviš se ko si i čime se baviš. Pa eto, ovako oficijalno, ja sam profesor astrofizike na PMF-u u Novom Sadu. Naučnik, znači bavim se astrofizikom već, koliko je to, skoro 20 neke godine. Ali jako puno volim da pričamo o nauci i van te učionice i da se onako da pričamo o nauci svima, tako da me često imaju po raznim mrežama i na raznim popularnim predavanjima i u organizacijama Noći istraživača, festivala nauke, znači gde god možemo i kogod hoće da sluša o nauci, tu sam. Tako da to je nešto što mi je jako bitno, znači ne samo da kažem, se ja bavim naukom i prosto da pričam o tome studentima, već da bukvalno svi mi pričamo o nauci, da pričam sa kogod hoće o nauci, da prosto podelimo one razloge zašto se ja bavim naukom sa svima. Tako da, jer definitivno mislim da nam fali više i naučnika, a i fali nam prosto više ljudi koji ne moraju da se bave naukom, već prosto da vole nauku, eto. To je ono što sam i primetio, ne ja, nego i mnogi ljudi koji se ozbiljno bave naukom, je da u poslednje vreme ta ljubav prema nauci kod mladih kao da i na neki način zaostaje, u smislu, naravno, čast izuzecima, ali jedan od to razloga je sve veći prisustvo, sve veći broj teorija zavera koje su prisutne na internetu i lako dostupne. Zbog čega ljudi imaju potrebu da se bave teorijama zavere i šta su uopšte teorije zavere? Pa, teorije zavere mislim da su uvek postojale, čak možda i u ovom procentu u kojem ih vidimo sada. Samo što sigurno nisu bile toliko vidljive. Mislim, i svi mladi, svi imaju neko interesovanje za nauku. Prosto, i to vidimo. Recimo, kažem, godinama organizujem te aktivnosti naučno-popularne, tipa noći istraživača i tako, i prosto vidimo da ljudi žele te naučne sadržaje, jako su posećeni. Ali onda negde u školi valjda s tim formalnim obrazovanjem, kad to sve počinje da se uguramo neke načine, da se daje tome neki malo, da kažem, stručni okvir, negde zaboravimo i da stalno treba da se vraćamo na tu ljubav ka nauci, da održavamo taj nivo zainteresovanosti. I onda prosto ta ljubav izgleda kao da negde spadne. I jedna posljedica toga što se dešava u školama sa tim što prosto imate neku ljubav kao klinci, klinceze, ka nauci, kad ste mladi, onda u škola vam to negde, nažalost, ubije nekad, je da prosto su ljudi počeli sve manje da veruju autoritetima kao što su profesori i kao što su naučnici. Što u principu je došlo tu negde sa tim kad su informacije postale dostupne svuda, što je odlično, što je prosto ta informacijalna revolucija do koje je došla s internetom je odlična. Danas ne morate da idete previše u biblioteke, prosto sve što vas zanima imate na internetu. Što se kaže, u moje vreme kad smo mi studirali, smo mi išli po bibliotekama, tako da danas sve možete sami da saznate. I onda je došlo do toga da prosto imate neki autoritet koji vam nekako ne inspiriše tu ljubav prema nauci, priča o nečemu, a vi to možete sami da nađete na internetu i na internetu onda čujete nešto drugačije od toga, onda to postane prosto plodno tle da cvetaju razne te teorije i zavere, odnosno da se razviju te neke priče i neki mitovi koji idu kontra onome što je opšte naučno prihvaćeno stanovište potkrepljeno dokazima i činjenicama. Tako da, zato mislim da su teorije zavere postale i, kažem, i popularnije zbog tog izgubljenog nekog poverenja u nauku i naučnike, a i zato što prosto imaju sad platformu gde da se razvijaju, vrlo, vrlo pogodnu platformu.
Na internetu, kao što si pomenula, je sve više informacija dostupno. Da li bi se možda složila s tim da je danas, da su danas te neproverene informacije iz neproverenih izvora, koje mladi često i ne proveravaju, lakše dostupne nego naučne činjenice? Tačno. To je apsolutno tačno. To je nešto što je prosto ove godine, to je ajde, prošle godine kada je krenula pandemija, postalo potpuno očigledno. I onda su brže bolje krenuli Facebook i Google i svi su krenuli da malo te informacije drugačije sortiraju, da sklanjuju neproverene informacije koje prosto pogoršavaju celu ovu pandemiju. Znači, ali trebalo je ovako nešto da se desi da bi oni videli nešto. Ja sam lično da bi oni videli da se to dešava, da su prosto te neproverene informacije i te teorije zavere su isplivale iznad onih tačnih informacija, ono čemu treba da verujete. Ja sam to primetila opet u vezi jedne teorije zavere, davno negdje 2012. kad je bila, ako sećate, ona priča Smak sveta 2012. onako, ne znam, majanski kalendar, šta je već bilo. I te godine sam ja maltene ono čitavu turneju držala po Srbiji predavanja o tome da se Smak sveta neće desiti zbog toga i toga, prosto da pričamo o toj nauci za toga, da nikako poravnanje planeta ne može nikako da utiče na Zemlju. Ali sam htjela da počnem tu priču i to predavanje od osvrta odakle ta teorija zavere, pa sam istraživala malo taj majanski kalendar, šta on zrači i tako. I sad, pošto sam ja iz oblasti astrofizike, nemam veze sa antropologijom i nekom istorijom i tako tim stvarima, znači nisam znala ništa o tim majanskim kalendarima i toj civilizaciji prosto. Pa sam istraživala malo na internetu i do proverenih informacija sam došla. Sećam se dobro, tek na nekoj 10. i 12. strani Google-ove pretrage, stranici. Znači, trebalo je da prođem, znači sve teorije zavere oko toga su bile ispred toga, a ono što je naučna proverena informacija je bila tek negde na kraju. I kažem, ja sam to prepoznala, ali prosto kao naučnik, ono najvrednije što vi u stvari imate je to sposobnost kritičkog razmišljanja, da prosto znate, da prepoznate, aha, je li neka informacija dobra, je li neka informacija nije dobra, i osam, ili vam treba neko preznanje. Znači, to su, kad imate problem s informacijama, da ne znate ili je dobra ili nije dobra, znači, oslanjate se ili na prethodno znanje, ili na tu kritičko razmišljanje, onda sam ja to utvrdila, onda sam skontala da ovo će biti problem. Znači, ovo će biti problem, to neprepoznavanje, nerazlikovanje dobrih od loših informacija, i ovo će biti za teorije zavere, znači, prosto će im dati vetar u krila. Da, ali ono što se može primetiti je da generalno teoretičari zavere sve više su prisutni i da se takve teme sve više spominju i da su sve lakše dostupne. Da li postoji nekako možda način da se u korenu zaustavi takav, da kažem, budući razvoj neproverenih informacija? Da, pa ja mislim da postoji. Znate kako, znači, sa nekim ko je već u tome, u toj teoriji zavere, prosto, tu je već kasno. Vodila sam razgovore sa tim ljudima koji veruju u ravnu zemlju, recimo, ljudima koji su i moji poznanici i prijatelji, prosto, onako, znači, nemaju neki otklon od mene kao neki tamo naučnik, ali oni su bili, toliko su bili ukupani tim svim teorijama zavere, da je uvek njihova, na sve moje argumente, njihov odgovor je bio, ma ti si u tome sa njima, ti si sa NASA-om i ne znam ja šta. Znači, prosto, tu nema razgovora. E sad, ono kako bi se po meni to trebalo rešiti sa tim teorijama zavere, kažem, uvek će biti neki procenat ljudi koji će to verovati, ali tako što ćemo kroz obrazovni sistem prosto premiti mlade sa tom najbitnijom veštinom koju mislim da danas svi treba da imaju da bi opstali u ovom svijetu informacionom, a to je to kritičko razmišljanje. I ta sposobnost da od more informacija vi nađete ono koje možete da verujete. Znači, mislim da u obrazovanju danas stvarno ne treba više da bude fokus na reprodukciji informacije, na količini informacije koje ćete upamtiti, jer prosto sve informacije su na Google, znači sve informacije imate na netu, ali mislim da fokus treba da bude na tome da prepoznamo. I na kraju deo toga bi trebao da bude i vraćanje poverenja u nauku, u naučnike, u autoritete,
I sad, po meni, kako ćete vraćati poverenje u nauku, naučnike, autoritete? Pa polako, kao što se tiče to ovako u nekoga poverenje. Prosto, znači, moramo da shvatimo da poverenje to i kao taj autoritet profesora i naučnika nije više onako automatski, kao kad sam ja bila mala, onako, znate još tamo kaže profesor, to je sve. Znači, danas se sumnja u to što je dobro. Sumnjati je dobro, znači kritički razmišljati je dobro, ali prosto negde moramo da vratimo to poverenje u nauku. Tako da, mislim da to treba da se vrati tako što ćemo ove teme obrađivati rano u školi. I ja sam, na primer, krenula već na svoje časove astronomiju u gimnaziji. Ne da izbegam priču o ravnoj zemlji, već da prosto kad god radimo neku lekciju gde se priča o nečemu što bi dalo drugačiji rezultat da je zemlja lopta i da je zemlja ravna, ja uvek to spomenem i kažem i dam računicu za jedan slučaj, za drugi slučaj i prosto kažem proverite sami. Znači, ako su mogli stari Grci te neke stvari da provere, te neke osnovne stvari da provere... Da, to ćemo baš posle pričati, da, o tome. Posle ćemo recimo, odnosno konkretno ćemo obraditi neke najučestalije teorije. Da, to ćemo, ali suština je da prosto mogu to danas ljudi, jasne, ne treba izbjegavati pričati, već treba dati ljudima način da oni to sami provere i tako se vraća to poverenje u nauku. Koji su najprisutnije teorije zavere u poslednje vreme, da si ih primetila se najviše vrate? Pa ta sad ravna zemlja dosta onako popularna, dugo je bilo to, čovjek ne sletao na mesec, ja često i na časovima svojim astronomije dajem učenicima da radimo uvek neku debatu na neku od tih teorija zavere, ali ono što je, mislim, kako da kažem, to je sve onako, može da bude iritantno što neko ne veruje da je u ovo vreme da je zemlja lopta, da neko ne veruje da smo sleteli na mesec, ali nema nekih ozbiljnih posljedica. Ono što su problematične teorije zavere su ovo što sad vidimo vezano za ovu pandemiju, znači vezano za vakcine. Znači, teorije zavere koje imaju posljedice na zdravlje ljudi. I recimo sad ovoj koroni imali smo to za 5G antene i koronavirus i mislim, ajde to manje više, ali sad za vakcine da će neko nekog da čipuje, da mu neko stavlja neke toksine namerno, da ne znam ništa. To su teorije zavere koje su sad ove godine, u stvari prošle godine, od kako ove pandemije postale vrlo, vrlo popularne, vrlo se razvile, onako procvetale i koje u stvari imaju ozbiljne posljedice. Znači, i one su problem. Dobro, evo sad ćemo početi polako neke baš od tih koje si pomenula da prokomentarišemo, da vidimo zašto nisu u stvari istinite i kako da kažem ljudi koji možda i veruju u takve stvari da bar probaju da promene mišljenje. Za početak, odakle ljudima uopšte potreba da dokazuju danas da je zemlja ravna, odnosno kog je oblika generalno? Pa mislim da s jedne strane ja podržam da ljudi sumnjaju, znači podržam to, nećeš verovati u sve što ti se servira, to mi je sasvim da ljudi žele da provere. Ali mislim da to sa ravnom zemljom je zbog toga što ja sad kad pogledam kroz prozor, vi kad vidite, onako zemlja vama izgleda ravna. I to je ona, mislim da je to postala toliko popularna teorija zavere, zato što toliko je suprotna u odnosu na sve ono što vama oči svakog dana govore. I onda je nekako čoveku teško to da shvati, kao pa ono, vidim sama da nije što me pravite budalom. I onda mislim da se toliko ljudi opiru tome, jer onda misle, aha, ako ovo progutam, ko zna šta mi sve drugo serviraju. Onako kao, ako me lažu za ovako nešto što mi oči same govore da je ravno, kao šta mi rade po nekim drugim pitanjima. Mislim da je zato toliko ta popularna ta teorija zavere. Prosto, onako izgleda kao što je nešto, idu potpuno kontru od onoga što ljudi vide. Mislim da je to malo i dopunio. Mislim da čak postoje i s aspekta psihologije složenije objašnjenja da ljudi, ne znam sad tačno kako se zovu generalno ti procesi i pojave, imaju potrebu da znaju mnogo više od drugih ljudi, bez obzira da li su te informacije tačne, da uvek imaju informacije, da budu korak ispred, tako da kažem. To je neki psihološki poremećaj na neki način. Šta misliš, onaj Dunning-Krugerov efekt? Možda, da. Da, pa ima veze s tim, ali kažete, meni ovako, jedino ovako to mogu da objasnim sebe, kao
ako je nešto toliko banalno, oko toga me laže, lažu svi kao kako da verujemo bilo šta. Zato toliko to preispituju. Tako ja bar to shvatam. Da, evo ja sam siguran da sad kad bismo ušli na Google ili na YouTube i ukucali bismo oblik zemlje, pa lupiću, ali 80% sadržaja bi bilo na temu da je zemlja ravna, a 20% da je... E sad, baš zbog toga bih želeo, evo, gledocima da neko, onako na najjednostavniji način da kažeš koji su to u stvari dokazi da je zemlja okrugla koje možemo svakodnevno da vidimo. Sad ću reći, samo sam još nešto treba da kažem. Znači, bitno je isto reći da retko te teorije zavere idu same. Obično osobe koje veruju jednu, veruju drugu. I onda mislim da i to, ako nekako prođe to da je zemlja ravna, ako se toliko čvrsto drže toga, onda to znači da ove druge teorije zavera piju vodu. E sad, ravna zemlja je nešto što je u suštini najproverljivije i najlakše, najlakše ljudi mogu da provere sami i neki od njih se vrlo trude to da urade i to potpuno podržavam. Samo što često se desi da prosto imamo uslovi eksperimenta, nisu dobro postavljeni i tako to. Znači, videli smo i kad ih dobro postave, onda to bi u stvari potvrdu da je zemlja okrugla, što smo videli u onom dokumentarcu baš o ravnoj zemlji. Bože, zaboravila sam sad kako se zove, ali skoro je bio taj dokumentarac. Na Netflixu on je. Jeste, taj na Netflixu, da. Mislim, neki od osnovnih stvari, znači, prosto svako ko gleda nebo, zna da se sazvijeđa koja vidite, ako pogledate u isto vreme svakog dana, tokom godine prosto ćete vidjeti različito sazvijeđe iznad sebe. I prosto to neće biti moguće da je zemlja ravna. Druga stvar je izlasti i zalasti sunca. Mislim, to je ono što najosnovnije, oni objašnjavaju tako što se sunce nešto odmiče i tako to. Da je to razlog što mi vidimo zalazak sunca, zato što se ono odmiče od nas, pa postane sve manje i manje. Prosto videli biste da on, veličina diska je drugačija. A to ne vidimo. Veličina diska sunca i meseca ostaje od prilike skoro ista. Čak u stvari iz odnosa veličine diska meseca možete da odredite polupračnik zemlje kao polupračnik loptastog tela. Znači, to sam za izlaskom i zalaskom sunca sam rekla gomilu puta, slušajte, nađite nekog prijatelja, odmaknite se 100 km, budite na vezi, kad ti sunce dotakne dole horizont, javi mu se da je neka ravnica i vidi da će reći isto da u isto vreme dotakne od lova. Mislim, možete da tako neki jednostavan način da proverite. Godišnja doba isto, znači za to nam je bitno da nam je zemlja okrugla. Magnetno polje, znači magnetno polje isto ne bismo mogli bez loptaste zemlje da imamo koja se rotira. Gravitacija, kako bi izgledala gravitacija? Znači ako ćete da dopustite ravnu zemlju i gravitaciju ovakva kakva je, onda ne znam, ceo vazduh bi vam se skoncentrisao ka sredini te ploče, dok bi se ovi ostali svi nekako gušili okolo, je li tako? Položaj izlaska, zalaska sunca tokom godine, što nam se menja, je li tako? Samo nam je za ravnodnevnice tačno na istoku i tačno zapadu. Sunce bi bukvalno na istom mestu navodno izlazilo i zalazilo, da je zemlja ravna, ili biste opet morali neki, oni stalno neki komplikovaniji modeli izmišljaju, tipa morali biste onako, oni izmišljaju kao da je zemlja ravna ploča, pa okolo iznad se kreću sunce i mesec jedno oko drugog, pa da biste objasnili različite mesta zalaska i izlaska, oni bi morali isto da se rotiraju i odmiču i mislim, čuda, taj model bi postao užasno, užasno komplikovan. Eto, to su neki osnovni elementi. Dobro, evo, pozvaću gledaoce u komentarima, ukoliko imaju bilo kakvo pitanje, mogu u toku samog razgovora da postavljaju. Mi ćemo pred kraj ovog razgovora da odgovorimo ono što je moguće više pitanja ili u toku samog razgovora. Sad bih se dotakao jedne druge teme na koju ne bih želeo se nešto previše zadržavamo, iz prostog razloga što smo je na ovom kanalu dosta puta obradili, ja sam držao par predavanja o tome. Ja bih samo želeo da se dotaknem ove teme u kontekstu toga, naravno pričamo o sletanju ljudi na mesec, ne pomenuh. Mnogo ljudi ne veruje da se letelo, da su generalno ljudi bili na mesec. Čak mislim da je to i većina kada gledamo globalno. Zbog čega, odnosno šta bi bili, da kažem, ajde iz tvog ugla dokazi da ljudi jesu bili na mesecu i kako je moguće proleteti van Alenov pojas?
To je naj... Aha, da, okej, okay, okej. Okay. Pardon, kašlje imam neku prekladu, ali sam vakcinisana. Pa znam, bar znam da ovaj, nije korona. Ovaj, da, pa meni, kako da kažem, ima sad tu razlik, možemo pričati o raznim fizičkim dokazima. Ono što je zanimljivo, sve te teorije zavere, šta je meni najveći problem? Sve te teorije zavere, pogotovo tako velike, ozbiljne, znači da pokušate da servirate velikom broju ljudi nešto. I ti pratimo sve te na mesec. I da ono, lažirate to snimanje i pričali su, ne znam, da je Kubrick tu učestvao u tom snimanju i da on taj snimak pravio. Mislim, to nije onako dva neka lika stanu pa nešto snime pa ostane ta informacija između njih. Znači, ako je to Kubrick radio 60. godina, to je gomilu ljudi sa takvim efektima, to je gomilu ljudi moralo u tome da učestvuje. Da vi čuvate tajnu toliko dugo, od celog sveta, kada recimo konkurentska ovaj, kompanija, da kažem, konkurentska ekipa, kad Rusi bi vas prvi raskrinkali da zaista niste ovaj, sleteli na mesec, po meni to po uopšte ne pije vodu. I čak je rađeno jedno istraživanje na tu temu, znači da koliko ljudi je moralo, ja naučim iz engleske radio tu procenu, koliko ljudi je na kraju moralo da učestvuje u toj teoriji zavere, da je sletenje mesec stvarno bilo neka zavere lažirano. Mislim da je prosim bilo nekih, sad ću lupiti, ali par stotine hiljada ljudi, recimo 200 hiljada ljudi da je moralo u tamo učestvuje. Ja mislim da je toliko neka cifra. I na kraju izračuno da to bi se otkrilo statistički, vjerojatnoće da toliko ljudi toliko dugo čuva tu tajmu, ono je prosto nemoguće, otkrilo bi se za najkasnije tri godine. Mislim, prosto vi pokušajte neku tajnu, pokušajte nešto da slažete, otkriće se ovaj, kad tad. Što više, što veći broj ljudi, mislim, to svako zna, je čuo neku informaciju, znači, neko će da propeva. I to je meni prosto, ovaj, onako, zdravorazumski jedan prosto dokaz. Znači, često ljudi spominju to kao, pa što nisu išli ponovno? Pa prosto vi se popnete i na Mount Everest, ćete ići ponovno. Uradili ste to da pokažete sebi da možete, možda ste tamo odneli nešto, postavili. Znači, misije sve svemirske su i dalje prilično skupe i jako su i rizične. Znači, prosto nema više potrebe da se ide na mesec. Videli smo da možemo, tehnologija se razvila, postavili su se tamo neki instrumenti, ti instrumenti se dan danas koriste i prosto jako je veliki rizik da vi tamo odete i da sad šaljete ponovo tamo ljude. Prosto ima planova da se postavljaju teleskopi neki radio, a tad će možda trebati ljudi, nemam pojma, ali prosto što biste bez potrebe izlagali ljude riziku. Tako da, mislim, to pitanje po meni potpuno besmisleno. Ako ste jednom uradili nešto što ne uradite ponovo. A i gledamo sletanje na Mars, dakle, danas to sve obavljaju u suštini robota. Tačno. I sad, da, pa, i Kinezi su sad poslije ono u robotskog na mračnu stranu i ne znam šta. Ove na mračnu, na daleku stranu meseca. A Van Allenovi poslije, da, to je isto jedan argument kako ljudi prežive zračenje. Pa prosto, zato što to je opet jedna od onih stvari koje ljude jako plaši, za koje se često vezuje puno teorije zavere, je to zračenje. I ovaj... Znači, to je nešto čime se ja bavim, tim kosmičkim zračenjem, česticama ili u svemiru. I ključna stvar oko zračenja, kao i oko svega ostalog, kao i od onoga što zovete otrov ili lek, uvek je stvar u količini. Znači, u količini i koliko ste nečemu izloženi. Znači, nije svo zračenje samo po sebi automatski štetno da će ubiti nekoga. Znači, da, dugotrajno izlaganje, toj količini zračenja da sedite tamo u Van Allenovim pojasima bi napravilo neku štetu, ali prosto to je kao kad odete, mislim, da snimate CT nečega, mislim, se izložite kratkotrajno na nekoj količini zračenja, e tako je i za astronaute na ovaj za put na mesec je računata ruta gde će oni prosto najkraći put zahvatiti kroz te Van Allenove pojasove i najbrže proći kod njih, tako da u suštini ne prime ove velike količine zračenja. Tako su i astronauti u orbiti u međunarodnoj svemirskoj stanici prosto nekače te zone oko Van Allenovih pojaseva. Ali veći problemi su u suštini od tih Van Allenovih pojaseva je u suštini zračenje sa sunca.
Znači, kako se na suncu desi neke eksplozije, neke oluje, neki flerovi. Znači, to je ono što recimo posadu i ISS-a može da ozrači i eventualno buduće posade na Mars. To je ono što je problem. Znači, van alenovi pojasevi nisu toliki problem. Prosto nećete se parkirati u njima, ali može da se prođe. Uopšte nije nikakav problem. Znači, stvar je samo o količini, samo je velika količina zračenja, ali i o tome koliko dugo prolazite, kroz, ste izloženi toj velikoj količini. Znači, oko 4 sata, koliko sam ja informisan, traje sam let kroz Alenove pojase, tako da, u suštini, hvala ti, lepo si to objasnila i nadam se da je sad svima malo jasnije. Kad smo već kod zračenja, da li je istina da je 5G mreža opasna po ljude, ubija ptice u letu, vidimo veliki broj snimaka po internetu? Da. Da, to je isto jedna od tih stvari. Znači, bukvalno kad je krenula ova pandemija, jedna od prvih poruka koje sam dobila od prijatelja i poznanika, obično onako rade neki fact-checking preko mene, da su neke informacije dobre, je kao šta je s ovim 5G mrežama, kako se to poklapa s ovim lokacijama, gde je virus, gde je šta, tu su 5G antene. I onda je to prvo što su ljudi krenuli da paniče kod toga, dalje nekako je virus povezan sa tim mrežama. 5G mreže je bukvalno kao da otvarate još jedan autoput oko grada da biste rasteretili protok u centru grada. Prosto. Znači, to je zračenje koje je neionizujuće zračenje. Znači, zračenje koje su vam štetno su ono što zovemo ionizujuće, ono koje je neionizujuće nije štetno. U smislu, ne može da menja ćeliju, ne može da oštiti ćeliju, ne može da menja DNK. Svetlost, vidljiva, kako mi gledamo, ima veću energiju nego ono što su 5G mreže, što su mobilne mreže, znači još što su nam u mikrotalasi. Znači, to nam je sve to zračenje koje ne može toliko da šteti, ali opet, posle se, puno smo izloženi tome, tako da želite da svedete nekako na minimum. Ali to 5G zračite, 5G antene što će se uvesti, to će obuhvatiti sve već postojeće zračenje koje primamo preko 4G mreže, tako, i samo će otvoriti još jedan opseg koji ćemo još jednu frekvenciju na kojima ćemo primati ili razmenjivati informacije iz prostog razloga što količina informacija koju mi danas bežično razmenjujemo sa našim sa super telefonima koji imaju po 6 kamera, ne znam koliko megapiksela imaju, što ćemo brz protok interneta svega. To sad postaje prilično gužvo u tom internet saobraćaju i taj put više koji imamo, taj 4G put koji imamo više nije dovoljno širok. I otvara se novi put. I to je 5G. I kažem, zahvata nove neke frekvencije, novi neki opseg tih talasnih dužina, nove veličine talasa, ali to i dalje su neki talasi koji neštete nama. Znači, to smo imali 2G, imali smo 3G, imali smo 4G, evo 5G. Tako da, dakle, one ptice što smo gledali snimke. ne. Znači, stvarno, to baš onako veze nema, nisiče. Dobro. Ajmo malo se dotaknemo i astrologiju, pa rečenica. Mislim, možda nije teorija zavere, ipak je astrologija starija od astronomije, ali zašto je popularnija od astronomije? Dobro, astrologija vuče dosta veliku popularnost više sad kao zabava, prosto onako. Većina ljudi mislim da je tretira kao zabava, ali ima i dalje ljudi koji se ozbiljno bave astrologijom. Mislim, astrologija i astronomija su krenule zajedno i to je tačno. Prosto, dok još se naučni metod nije razvio, dok još astronomija nije postala, da kažem, nauka, ne bi uvijek bilo nekako mistično za ljude, jel tako? Uvijek su neka dodatna svojstva pripisivali nebu, božanska svojstva uticaja na naš život, jer se prosto znalo da zavisimo od tog neba, ne znam ja, žetve, setve, znali su da odreda, kad je ovaj položaj zvezda, onda su nam, ne znam, topli dani, onda nam je žetva, setva, kad je, mislim, prosto nebo je nekako uticalo na svakodnevni život i onda su ljudi verovali da utiče i na njihove živote i tako to. Međutim, kako se nauka, sve nauke su se razvijale, kako se razvio naučni metod, znači kako je ustanovljeno šta je nauka, tako da prosto vrlo imate rigoroznu jednu proveru
hipoteza koje postavljate, tako što morate da ih potvrdite nekim podacima. Te hipoteze koje postavljate moraju da mogu da daju neka predviđanja, morate na osnovu da predvidite nešto novo, pa onda gledate, aha, je se to povrglo ili nije. To vam onda gradi jednu dobru naučnu teoriju, a astrologija prosto nije imala to rigorozno utemeljenje u naučnu metodu, tako da su se astronomija i astrologija odvojile. Iako su neki čuveni astronomi, recimo bili astrolozi, recimo Galilei ili ne znam ja šta, prosto su tako zarađivali, ali vremenom se astronomija odvojila. Jer prosto astrologija, ako se oslanja na neke proračune položaja nebeskih tela, koji opet nisu potpuno precizni, nisu potpuno dobri, potpuno naučni, ona veću grešku pravi što onda, kažem, pravi taj nenaučni skok sa tih položaja nebeskih tela, jeli, na uticaj na ljudske živote. Znači, koji nikako nije objašnjen nekom silom, nekim drugim efektom. E sad, prosto isto, po mene isto kao i religija. Nekada ljudi žele da znaju da žele da nešto drugi, da objasne neke stvari tako što nešto drugo kontroliše sve to. I mislim da je astrologija takav jedan beg od te neke ljudske, da kažem, odgovornosti, da se neke naše greške, neki događaj, neki postupci prepisuju nečemu što nam je ili karakterno, ili što nam je u zvezdama, ili u retrogradnom Merkuru, nemam pojma ni ja šta sve tamo ima. Znači da se prosto odvoji od naše odgovornosti. Ali kažem, je to pseudonauka, znači nema, prosto ničemu nije naučno utemeljeno. Dobro, hvala ti na tako lepom objašnjenju. Evo, vidim da nam je sljedeća teza teorije zavere bila vakcinacija, ali pošto smo je pomenuli malo pre, možemo je polako i preskočiti. Ono što sam htio da te pitam je kako mladi ljudi generalno, pričamo o omladini, neka bude recimo 12, 13 do 15 godina, koji tek ulaze u svet nauke i u svet obrazovanja, da kažem ozbiljnije malo, kako da razlikuju teoriju zavere od naučne činjenice, u smislu čuju nešto i kako da sami, bez ičije pomoći, napravi taj dodir sa time, na neki način razliku. Da, to je jedna bitna jako stvar i koju bismo stvari trebali da učimo ih u školi, jedna od najbitnijih veština za danas za preživljavanje. Nažalost, tu veštinu nemaju ni mnogi danas naši novinari, jel tako? A to je da rade taj neki fact checking, da rade proveravanje informacija. Znači, da gde god da čuju nešto, da potraže, da prvo rigorozno preispituju odakle su čuli, ko je taj izvor, koji kredibilitet ima taj izvor, da li je to neki naučni portal, da li je to neki naučnik, da li je ta osoba, možda bude pojedinac koji nije naučnik, ali šta ta osoba radi u životu, kakva ta osoba ima kredibilitet, da priča o tom nekom događaju koji možda vidi, ili tako to. Mi sad imamo puno ljudi, recimo, koji pričaju protiv vakcina, koji nemaju nikakav ni medicinski background i takve stvari. Imamo puno ljudi koji pričaju o ne znam, tome da čovjek nije sletao na mjesec, a nemaju nikakve veze sa naukom, sa inženjerstvom, sa nekim tako stvari. Da, ali oni će ti odgovoriti sad na novo, reći će, pa dobro, ja ne verujem nauci. Zašto bih morao da imam veze s tim, u smislu nauka laže ljude, nauka je obmana. Dobro, ne, dobro, ali znači neka taj neko ko čita tu informaciju se zapita zašto ja verujem toj osobi, recimo možda ne verujem sebi, ne verujem nekoj drugoj osobi, znači na osnovu čega ćemo verovati nekoj osobi, kako je ta osoba zaslužila, da kažem, naše poverenje da verujemo te informacije. Znači i uvek ono što je bitno da se radi i da naučimo, znači da se traže ti kredibilni izvori, kredibilni su izvori uvek oni koji navode izvore svoje, recimo ako prenose neku vez, da navode odakle su preneli tu vez, da kredibilni izvori su oni koji dozvoljavaju opciju B, opciju C. Znači, to je ono što nauka radi. Nauka radi, ok, mislimo ovo, dobro, ali nismo ukopani u tom stavu. Znači, ako dođu podaci, onda kažemo, ok, podaci ne idu prilog tome, mislimo, onda prelazimo na teoriju B ili teoriju C. Ono što će se vidjeti najčešće
kod teorije zavere, da ostaju tvrdo ukopani u svojim stavovima. Znači, nijedan odgovor na neki argument nije sa, da kažem, pokušavanjem razumevanja tog argumenta i objašnjenjem zašto taj argument nije tačan, već je uvek kontrast tim, ma kao ti si u toj zavere. Znači, nikad se ne odgovori na pitanje. To je bukvalno kao neki lakmus test da vidite da li je nešto teorije zavere ili nije. Da dozvolite da neko promeni mišljenje. Ja često i nekada ako nisam sigurna da li je nešto teorije zavere, na primjer neka informacija da li je tačna ili nije, potražite recimo na internetu tu istu informaciju sa dve strane. Tražite je kao istinu i tražite je kao zaveru. Googlite sa reči fake ili, znači, da biste dobro razmotrili validnost nečega, uvek morate da izigrate, što kaže, đavoljeg advokata. Pokušajte i da verujete, ali pokušajte, znači, šta treba da se desi da je ova informacija tačna? Koja se posljedica toga ako je ova informacija tačna? A onda obrnite priču, ok, kako bismo proverili da ova informacija nije tačna? Šta ako nije tačna, šta treba se desi? Znači, uvek morate da sagledate stvari sa obe strane. I ono što sam ja, recimo, najviše sam interagovala sa ljudima koji se bave, koji veruju ravno zemlje, prosto ne dozvoljavaju tu drugu stranu, šta ako je zemlja ravna, šta ako je zemlja lopta. Znači, ne dozvoljavaju više da uopšte se priča o tome, otprilike ne dozvoljavaju sebi da razmisle o tome. Ja si ispratila događaj promene naziva Facebook stranice? Ja, jesam, da, jesam, to je bilo odlično. Da, kaži mi generalno, koliko je, da kažemo, oko uopšteno obrazovanje važno? Šta, koliko je? Mislim, obrazovanje je važno, ali tu mislim i na neformalno i na formalno obrazovanje. Koliko, pa naravno, neformalno obrazovanje ima važnu ulogu? Ti znaš, sama u Petnici si bila, ja sam isto bio u Petnici, ne samo Petnica i mnogo stvari, pored ono regularnog školstva sam obavljao, pohađao, isto kao i ti naravno, i po meni to je imalo i tekako veliku ulogu u mom obrazovanju. Da, pa obrazovanje je naravno da je bitno, ali pardon, ono što sad mislim zaista da nam je najbitnije je to da dođemo do tog nekog funkcionalnog obrazovanja, znači da neko obrazovanje koje može da se upotrebi i da dođemo, da u stvari naučimo to kritičko razmišljanje. Samo obrazovanje u smislu kao koliko informacija znam, šta ja znam. Kažem, tog ima na internetu. Ono što treba da sada znamo je sa tim šta ja znam, šta ja mogu da uradim. Šta ja znam da uradim. E to je ono što je sad bitno. To je vrsta obrazovanja koje treba na koje treba se fokusiramo. I mislim da sad sve više je zastupljeno neformalno obrazovanje. Mislim da mladi danas mnogo više uče i dominantno čak maltene uče sa YouTube-a, uče sa raznih društvenih mreža, sa TikToka i takvih stvari, nego što uče kroz formalne strukture obrazovanja, kroz škole i tako to. Recimo, moje iskustve, znači predajem sad i u gimnaziji, predajem na fakultetu, imam iskustvo svoje, prosto, evo sad sam i na TikToku tamo, održim obrazovanje nauke za minut, otprilike, čas za minut. Inače, evo, možeš i reći koji je tvoj TikTok, ljudi moji mogu... Da, koga zanima, Dr. Cosmic Ray, Deret Cosmic Ray, sa Y na kraju. Da, mi smo baš i objavili par videa pre nego kad smo najavili ovo, tako da bila je izuzetno velika, da kažem, dosta pozitivnih reakcija. Da, ali ono što je meni najlepše tamo je prosto koliko ljudi postavljaju pitanje. I mislim da uče dosta. I dobijam često komentare koliko su naučili i tako. I to mi u stvari pokazuje koliko snagu ima to sad sve više neformalno to obrazovanje. Mislim da obrazovanje u školi, ok, će se dalje dešavati, ali mislim da mu sleduje jako velika reforma. A dotle će se mladi ovako obrazovati kroz ovakve, slušajući ovakve emisije, ovakve live-ove na YouTube-u, na TikToku, na Instagramu, znači gde god moguće skupljati informacije. E sad, samo što mi ono što treba da ih naučimo, super je, slušajući sve te informacije, da znaju šta s njima da rade kad čuju te informacije na društvenim mrežama, da znaju da prosto nije svaki sagovornik i isti. Znate, mislim, ranije su naučnici i su prosto morali da, znači, vi istražite nešto i vi želite to da
podelite sa celim svijetom, želite nekog da naučite nešto. I vi onda napišete knjigu. I napisati knjigu nije lako, vi se trebate da sedite, pišete knjigu i onda date tu knjigu u biblioteku i to sve traje. Znači uložite, ne samo da ste radili istraživanje i obrazovali druge, već imate jedan jako veliki trud ste uložili da podelite to znanje. E, i tako da nije baš svakom padalo na pamet i ko je verovao teorije zavere, da sad i oni pišu knjigu. Znači nije baš to svako mogu da. A danas vi možete da plasirate bilo kakav sadržaj na blog, na snimak, na bilo šta, bez da imate ikakvo istraživanje iza sebe, bez da imate išta da potkrepite to u što vi verujete. I zato ima toliko puno tog sadržaja, dok recimo toga nije bilo u, kažemo, u pisanim knjigama, nije bilo nekad. I zato je sada bitno da svi bukvalno koji se oslanjaju dosta na to neformalno obrazovanje, što je, kažem, samo po sebi je okej, da prosto znaju da nije sve, nije isto od koga ćete čuti tu neku informaciju. I recimo ja to vidim na TikToku, to mi se sviđa što na TikToku vidim da često imaju mladi kritičko razmišljanje, tipa dobijem često komentare za neke snimke, je li ovo tačno ili nije tačno, pa još uvek nekad i mene proveravaju kod nekog drugog koga oni prepoznaju kao kredibilan izvor, kad ja nešto bih imali pitao, aha, osoba taj, taj kao, je li ovo što ova osoba priča, je li to tačno, što mi je super, znači da proveravaju kod kredibilnih izvora. Tako da, da, mislim da je to bitno. Da, evo još jednom pozivam sve gledalce da postoje tvoj TikTok nalog, stvarno je veoma zanimljivo i svakog dana mogu da naučim nešto novo. Sad ću proveriti da li imamo nekih pitanja. Možete li nam reći nešto o teoriji zavere vezane za planetu Nibiru? Za planetu Nibiru, ja, šta je to beše bilo, ona deseta planeta? Deseta. Neka, deseta planeta. Da, pa za te planete bilo ranije mnogo više. To je, mislim, danas sad je malo više to dobro na značaju, pošto znam da je bilo neko, bio neki rezultat pre par godina objavljen, da zaista su se primetile neke anomalije oko tih nekih patuljastih planeta, da možda tamo ima još nešto dalje tamo od Plutona, da možda ima još nešto veće. Ali mislim da je problem s tom planetom Nibiru je bilo da je ona nešto jako velika. Tako sad ne znam detalje te zavere. Pa da, dosta se osjeća njeno gravitacijno prisustvo, ali... Ne, za tu Nibiru. Znam da ima ta jedna koju traže. Postoji na našem YouTube kanalu baš predavanje o planeti X, odnosno Nibiru. Može, da. Ko je pitao da pogleda, održao ga Jovan Aleksić, zaista fenomenalno predavanje. Jer prosto posle Plutona je nađeno još gomilu tih patuljastih planeta, znači na orbitama dalje od Plutona i svakodnevno se nalazi. Pluton čak nije više ni najveći predstavnik svih njih, ima i veća. I kažem, trenutno se traga za tom jednom koja na osnovu anomalije ponašanja tih nekih, tih daljih, tih patuljastih planeta, vide da izgleda ima tamo neko malo veće telo. E sad ne znam da li to odgovara parametrima za tu navodnu planetu Nibiru, sad ne znam koji su tačno bili njeni opisi, ali ima nešto slično tome, ali mislim da sama ta Nibiru je nešto da su tvrdili da je nešto jako veliko, tako nešto bilo problematično. Ali kažem, nešto slično postoje još planeti dalje, Plutona koji su gađe. Reci mi koja je onako, da kažem, najnebuloznija teorija zavere koju si ikada čula? Jo, Bože, skoro sam čula ono da ptice su lažne. Da, vidio sam to. Sve i što je navodno, da, što je navodno krenulo kao neka fora, valjda je neko hteo da se našali na to u što sve ljudi veruju, pa je kao, mislim da je počelo, kako sam dobro shvatila, da je počelo od nekog koliko ne veruju to zaista, već to je prodao kao neki fazon, ali onda je gomila kao da su ptice u stvari nisu pravi, su oni kao neki dronovi špijonski i tako to. I onda je gomila ljudi je počelo stvari u to da veruje, izgleda. I kao od te nekog zezanja je krenulo, i to nam u stvari pokazuje kakvom vremenu živimo. Da. Znači, prosto ljudi izgleda više ne veruju sistemi, veruju da ih sistemi posmatra i špionira i tako to. Ja se iskreno nadam da većina tih što bar deluju kao da veruju su ironični. Imamo još pitanje za gošću, da li bi koju bi literaturu za čitanje preporučila za početnike iz astronomije? Verovatno misli na astronome amatere ili generalno. Pa zavisi šta ih zanima. Da li naučno popularna je literatura ili stručna literatura? Pa recimo ja sam odrasla na knjigama Stephena Hawkinga. Znači prosto, on je bio fantastičan naučni komunikator.
Verujem da ih sad ima još mnogo više. Malo ne pratim više tu naučno popularnu literaturu, prosto to čitam više neke stručne tekste, pa ne znam šta tu ima na tržištu sada. Ali, znači, definitivno, mislim da su knjige Stephena Hawkinga klasici, gledati one Kosmos emisije, što sad Neil deGrasse Tyson vodi. Tako da, da, ne znam konkretno, ne pada mi ništa konkretno sad napraviti. Da, dobro, dobro. Carl Sagan, evo, neko pita. Sagana, da, definitivno, definitivno. Pa da, njegovo je originalno Kosmos, mislim, to da, je sad. Da, po njegovim delima i snimljena. Da, definitivno. Znači, to su ti neki klasici, da. Dobro, evo i za kraj, imaš tu neki savjet za mlade? Generalno, da. Mislim na dalji proces njihovog obrazovanja, verovanju u teorije zavere i tako dalje. Pa, glavni savjet je da prosto ok je da budu kritički, da ok je da ne uzimaju stvari zdravo za gotovo, ali da paze na te proverene izvore, da budu kritički s obe strane, da gledaju šta ako jeste i šta ako nije, da uvijek probaju da zamisle i onu kontrastranu od onog što možda onako osjećaju u sebi, da ok, a šta ako je možda ipak drugačije, da dozvole sebi da promene mišljenje. Mislim da je to jako bitno. Mislim da je to ono od čega svi koji veruju u teorije zavere pate. Da ne dozvoljavaju sebi da kažu ok, ubedili su me, ima dovoljno dokaza, mogu da me promeniti mišljenje, sasvim ok, ako ti prosto vidiš ove gomile informacije ispred sebe, mislim da je to ok, da nije znak slabosti, mislim da je to u stvari način da učimo. Prosto sagledavamo informacije, učimo, imamo jedno mišljenje, promenimo ga, sasvim ok. Tako da, i ok je da se obrazuju na ovakav način, šta god da i možda im roditelji govore da ne treba da se obrazuju toliko na TikToku, na YouTubeu, ne znam, i meni su govorili da ne gledam toliko TV i tako. Svuda tu mogu da se nađu dobre neke informacije. Samo kažem da prosto ne veruju baš svemu što vidi, da uvijek malo kritički razmišljaju. Eto, i ako mogu, nek provere nešto sad, i to je sasvim ok. Tijena, hvala ti puno što si odvojila vreme da večera sa nama i svim gledocima diskutujemo o ovim svim temama. Bilo mi je veliko zadovoljstvo i još jednom pozivam sve gledoce da posete Tijanin TikTok nalog gde je izuzetno aktivna i zanimljiva. Hvala ti, šta ti kažem. Hvala vama, Miloš, bilo mi jako drago da ovde pričam sa vama i sa svima. Dragi gledoci, bilo je ovo još jedan razgovor sa astronomom, odnosno astrofizičarom u okviru projekta online Zanimljiva astronomija, koji je podržan od Centra za promociju nauke. Mi se vidimo, nadam se, već za par dana, pošto koliko vidim vremenski uslovi su sve bolji i bolji, tako da se nadam da ćemo i u narednih par dana moći da odradimo i neko uživo posmatranje. Hvala još jednom i prijatno večer.